sam sa kanala Vula Gaming GTA i ljudi moji, danas nije mi bilo mnogo dugo, nije mi bilo 3 nedelje, ali do sada želim da se izvinim i do sada ću da napravim jedan klip. Već svi znate da 10. novembra će da bude godišnjica mog kanala, tako da snimam ovako klip za ovu godišnjicu. Ne znam šta će snimim specijal, tako da još malo pa idemo do 100 subscribera. Dugo mi ne bilo, dugo nisam se trudio, ali ću sada da pokušam malo češće da snimam. Možda, ali možda ću da snimam Fortnite, tako da hajmo ovo da počnemo. Ovako, stavite ovako se danas ćemo danas će klipu, ćemo vam pokazati kako jednostavno da otapka, kako ću jednostavno otapkati 8 sličica, 7 do 8 sličica, tako da hajmo ovo da stavite ovako sličice, ovako, ruke morate da stavite ovako, ako stavite ovako ruku, i ovako vidite, i spojite, tako da ovako treba da budu ruke, i idemo ovako. Opa, digao sam 3, ali evo uklonit ću neki, tako da ću pokušati malo sa jednu pa do više sličica. Ovako, ovo je ovako početak, jednu. Samo trebate da uradite ovako, nastavite ruke i spojite. Spojite i... Znači ovo sa dve, pošto ja sam snimio klip kako da tapkate sličice, ali sam to radio sa jednom rukom, pošto sam to radio na kraju tu pa nisam znao kako da namestim kameru, tako da, evo sad sam video, ovako, stavite ovako ruke, pošto ja neću da gledam na kameru nego da sličicu. Eto vidite, ovo je jedna, čekaj stavit ću ovako ovde blizu sličice, ovako, sada su ovde dve, čola ću spavao sad odjednom. Sam malo, idemo još jednom. Opa, vidite. Evo ga, sad ću, ajde sad ću sam više, znači sad ovdje imamo 4 ću odjednom. Eto, ovdje se vidi sličicu ako ne možete da vidite. Opa, digao sam 3, samo što se ovdje ne vidi, pošto je stavljeno na parketu. Ali evo sad ću da pokušam da sve dignem odjednom, samo da stavim ovdje, pošto ono da ne mogu da mi tamo padi, pa onda vidim da pomislim da nisam otapkao. Aj sad sam se nešto zajebom i to žešće. Dobro, šaj se. Padim se. Ako stavite ovako, slučajno, tako. Pošto, evo sada ću sa 3 da vam pokažem, ali sada ću i sa više sličica, tako da. Jebote, neće nešto mi skakao, brata, ovo. Pa nemoj da snimaš džabe, ugasi sad kad neće, to si dosta. Hoće, nemoj, samo se ukreni se. Vidite, sad mi je lakše da tapkam sa više sličica, a sad ću sa 5. Moram da dignem sve odjednom, aj što mi nešto neće. Ovako i... Evo slijedit ću sa... Samo moramo ljudi da dignemo. Eto, vidite. Dignemo sam sve četiri. Sada ću sa 7 ili ti 8, 5, ajde prvo sa 6. I to je to. Stavite ovako ruke i spojite. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio klip, bacite like, share i subscribe i uključite ono zvonce pored ugledajte subscribe. Da sjetite još ovakvih klipa, a mi se vidimo u sljedećeg klipa. Ćao!